Dobro jutro svim našim gledalcima, ranoranijacima. Kao što si rekla, da, ja se nalazim na ulicama Zemuna trenutno. Ono što moram da zapazim da je trenutna temperatura u našem gradu 4 stepena, a najviše dnevno čekuje nas do 14, tako da i bez obzira na to što je jutro jako hladno, moram priznati, očekuje nas jedno lepo vreme. Takođe, jedan podatak je da je kvalitet vazduha trenutno zagađen, ako mogu tako da se izjasnim, tako da ukoliko ćete se naći na ulicama našeg grada, činit će vam se da je u pitanju neka magla. Ukoliko ste vozač, činit će vam se da je vaša šofer šajbna malo prljava, ali nije, jednostavno takva je kvalitet vazduha. Nadamo se da će se ta situacija malo poboljšati kako dan bude odmicao. Što se tiče nekih interesantnih podataka, na današnji dan 1989. godine rođen je naš trofejni kajaka specijalista na kratke staze, tačina 200 metara, Marko Novaković, tako da njemu ovom prilikom čestitamo rođendan i želimo mu još mnogo uspešnih takmičenja i mnogo medalja za našu reprezentaciju. Što se tiče nekih mesta koje ćemo mi danas posetiti, danas ćemo se kretati malo više nego obično u centru grada. Još jednom, dobro jutro za 80 jedinicu, ovaj vozač je neverovatan, ako samo smem da ga pozdravim. Vozač 80 jedinice koji non stop blica i maše je fantastičan, volio bih da ga upoznam. Inače, naći ćemo se danas u centru grada da vidimo kakva je dinamika. Svratit ćemo i do jedne naše beogradske pijace da vidimo da li se prodaju badnjaci, koja je cena. To će biti veoma aktualno danas i sutra, a tokom podneva naći ćemo se u Muzeju Narodnog pozorišta. Tako da čeka nas jedan veoma dinamičan dan. Eto, toliko od mene tokom ovog. Ja svima vama želim jedno prijetno i dobro jutro i čujemo se nešto malo kasnije.